Poštovani gledoci, dobroveče. Gledate emisiju Naš gost. Večeras u nešto drugačijem izdanju, pošto je naš gost u dalekoj Americi. On je Nemanja Despot Marjanović, jedini srpski stipendista multidisciplinarnog kombinovanog doktorskog programa na prestižnom univerzitetu Harvard MIT-a. U saradnji sa najboljim medicinskim stručnjacima Nemanja radi na jedinstvenom projektu u okviru kojeg se istražuje novi model lečenja, a projekat se zove Atlas humanih ćelija. Po prvi put morala sam da se poslužim papirima, poprilično komplikovano, ali dosta uspešno zvuči. No, Nemanja, dobroveče, dobrodošli na kanal Televizije Banat. Dobroveče, bolje vas našao. Kada smo se dogovarali za emisiju, vi ste bili u pripremama odbrane doktorata, u međuvremenu ste doktorirali, tako da ja moram da dopunim svoju najavu i da vam čestitam, naravno. Hvala. Da, odbranio sam svoju doktorsku disertaciju prošle nedelje, tako da sad sam oficijalno doktor inženjerskih nauka. Svaka čast. Vi ste zapravo u projektu koji se zove Atlas humanih ćelija, odnosno u grupi izabranih najboljih naučnika. Kad pročitamo da je to univerzitet koji su osnovali Harvard i MIT, sve je rečeno. Jeste, da. Ja sam tokom svog PhD-a, to je svog doktorata, radio pod okvirom Avivre Gev, koja je naučnica koja se bavi razumevanjem ćelija. I ona vodi taj veliki program, projekat koji se zove Atlas humanih ćelija, gde je naša ideja da u stvari mapiramo svaku ljudsku ćeliju kao što su Google mape mapirale našu planetu. Jer ono što je jako bitno razumeti da, i to svi znamo, to smo se učili u biologiji u osnovnoj školi, ćelija je osnovna funkcija jedinice građe svakog organizma. Ali mi kao danas kao društvo, mi dalje ne znamo sve ćelije kod čoveka. Tako da ovaj projekat u stvari hoće da on nam pomogne da razumemo od čega smo mi napravljeni i kako to funkcioniše. A samim tim kad to razumemo, onda i razumevanje za lečenje bolesti će biti bolje. I bit će to veliki uspeh za svetsku nauku, svakako. Apsolutno. To se smatra jednim od najvećih projekata u medicinskim biološkim naukama za narednih 15 godina. U 1990. počet je projekat humanog genoma koji je takođe urađen na mom institutu gde su naučnici sekvencionirali DNK ljudi, a sada mi hoćemo da uradimo to za svaku ćeliju kod čoveka. Vas smo pozvali zato što, eto, kažemo da ste u grupi vodećih naučnika, naš ste čovek i možemo odlično da se razumemo. Dosta nedoumica ima u poslednje vreme, svi smo opterećeni nekim medicinskim terminima i pandemijom koja nas je sve zahvatila. Danas je tačno 6 meseci od kad je Svetska zdravstvena organizacija proglasila pandemiju COVID-19. Do nas dolaze razne informacije, tako je sada vreme, jel, da i putem interneta i svih ostalih medija dobijamo informacije iz čitavog sveta, pa za početak mi recite kako je stanje u Americi. Pa, ja živim u državi Massachusetts i u Americi svaka država, ima 50 država, svaka država je reagovala na koronu na svoj način. Trenutno stanje ovde je okej. Bilo je mnogo alarmantno u prvi nekoliko meseci. Sada su u većini država ovde u Americi su, taj prvi talas je završen, broj ljudi se smanjio koji imaju COVID. Tako da rekao bih da je trenutno bolje stanje, ali ono što je velika problem je što dolazi jesen i dolazi sezona gripa kada se stvari mogu pogoršati. S druge strane, ovde su urađeni veliki urađuju se velike stvari za pravljanje vakcine, tako da ovde je nekoliko vakcina je jako blizu poslednje faze kliničkih istraživanja, što mislim kad se desi da će dati mnogo više mira ljudima. Mene interesuje vaše naučno to gledište, jer kad posmatrate sa stanovišta jednog običnog građanina, postavlja se pitanje da li je realno sad u vreme ove savremene medicine doći do situacije pandemije svetskih razmera? Odlično pitanje. Pa, znate kako, ono što ja mislim da isto ljudi treba da razumeju da, iako smo mi, kako kažete, danas živimo u vreme savremene medicine, ovdje čak od nas u Americi jako je popularno precizna medicina,
Ono što je bitno shvatiti je da mi kao društvo celo i dalje jako slabo razumemo čovečji organizam. Mi znamo neke glavne stvari, ali eto samo taj pojam da mi ne znamo sve ćelije ljudskog organizma, a ćelija je osnovna jedinica strukture i građe, govori vam koliko mi i dalje jesmo u mraku. Tako da, ono što je doprinos toga što živimo u savremenoj medicini je to što ćemo u roku od godinu dana već imati verovatno vakcine spremne. To je velika stvar. Pre bi za vakcinu trebalo 4, 5, 20, 50 godina da se napravi. Mi smo sada zbog upravo te savremene medicine mogli da je napravimo za godinu dana. Ali mi i dalje kao društvo ne poznajemo čovečiji organizam dovoljno. Tako da, ja nisam iznenađen. Ja čak ne mislim da će ovo biti jedini put da se ovako nešto desi. To su one stvari koje nas polako plaše. Kaže, ovo je početak promene načina života kod svih nas. Verovatno ćemo morati i da se više kao građani informišemo i da menjamo neke svakodnevne životne navike. To je ono što smo naučili za proteklih 6 meseci. A tokom pandemije i tokom lečenja svih onih koji su bili zaraženi, dosta se negde menjala terapija, dosta se tu lutalo da bi na kraju Svetska zdravstvena organizacija izašla sa zvaničnim protokolom. Da, pa znate kako, ono što je bitno razumeti da je taj virus za sve nas bio nova stvar. Znači, naučna zajednica se nije susrela sa sličnim virusom, ali ne sa ovim. Tako da mi smo zaista bili u mraku kad se to desilo, pogotovo što u početku je bila dosta loša komunikacija, što je dolazilo iz Kine, kasnije od zdravstvene organizacije, i bilo je veliki broj, da kažemo, pogrešnih informacija, i pomešano sa našim jednostavnim nepoznavanjem novog neprijatelja, što je u ovom slučaju bio COVID-19. Tako da, to je jedan od razloga, i onda mi smo tokom ovih svih nekog meseci učili, mi dalje učimo, mi dalje ne znamo sve, i dalje ne razumemo još uvek tačno zašto baš ovaj virus ima čak možda 50% ljudi koji su kliconoše, ali u stvari nemaju simptome. Zašto baš ovaj virus uspeva tako jak imunni odgovor da napravi pa da dolazi do većih posledica. Znači, mi dalje učimo ovome. Ovo je, kažem, novi neprijatelj, novi entitet koji mi kao naučna zajednica moramo da razumemo bolje. Kažite mi, kad je pandemija u pitanju bilo koje vrste, tu postoje neke osnovne mere zaštite. Tu jeste izolacija, jeste ta socijalna distanca, nošenje maski, ali sve to negde proizvojilo i neke oprečne informacije, pa su se ljudi prosto pobunili protiv svih tih mera koje su jedinstvene u čitavom svetu. Mislim, sve zemlje su pribegle tome. Jeste, i znate kako, jedna druga isto stvar kod ljudi, ovo kad se, mislim, ja koji sam naučnik i razumem šta je virus, kako napadne čoveka, kako može da dovede do većih posledica, pa opet vam nije svejedno. Sad zamislite ljudi koji ne razumeju te stvari, vi gubite kontrolu, a imate osjećaj da posledice mogu biti velike. I onda je ljudima potrebna neki način da ispuste, da kažem, to svoje nezadovoljstvo. Mislim da je zbog toga dolaze do tih nekih, kažem, oprečnih momenta, ali što se tiče same pandemije, bilo koji infektivni mikrob, da li je to virus, da li je to bakterija, ono što mi jedino možemo da uradimo da se zaštitimo, znači mi ne možemo da uništimo taj virus da nestane iz okoline. Ono što mi možemo da uradimo je da sprečimo širenje tog virusa. E sad, kako se sprečavanje virusa dešava? Najbolji način je posticanjem imuniteta krda. A šta u stvari to samo znači? To samo znači da veliki broj ljudi u određenoj zajednici ne može da ima virus, zato što su imuni na taj virus. Ako su imuni na taj virus i ne mogu da imaju, onda samim tim ne mogu ga prenose i samim tim oni onemogućavaju prenošenje virusa. E sad, treba vreme da se stigne imunitet krda i jedan način da se, dok se ne dođe do tog nivoa, da se to uradi je to način samoizolacije, socijalno distanciranje, nošenja maske, zato što je to sve spre, to daje, to ima isti efekt kao imunitet krda u smislu smanjenja prenošenja virusa sa jedne na drugu jedinku. Jer virusi su obligatni paraziti. Šta to znači? Oni nisu živi dok ne uđu u organizam neki. Znači, oni postoje u vazduhu i to, ali oni dok ne uđu u čovečiji organizam, oni nisu, ne smatruju se živim objektima. Tako da je njima potreban domaćin. E sad, mi ako uspemo da, ako nema domaćina, onda nema ni virusa. I zato je bitno kako se zove stići imunitet krda, a dok se to ne dođe raditi distanciranje, samoizolacija koliko je moguće, nošenje maske i slične stvari.
Zdravstveni sistem u bilo kojoj zemlji tokom pandemije pokazao je svoje slabe tačke. To je bio veliki broj obolelih u jednom trenutku i pitanje je bilo da li sve bolnice su, da tako kažem, opremljene i osposobljene da prime tako veliki broj pacijenata. Da. Znate kako, ja mislim da bolnice i naši zdravstveni sistemi nisu spremni za ovakve stvari. Jer ovakve stvari se retko dešavaju. Naše bolnice su napravljene za skroz drugačiji način rada, tako da određen broj pacijenata svakog dana koji otprilike dođe, ode i to je to. Znači nisu navikli da jedno mogu imati 2000 pacijenata od jednog treba da urade. E sad, ono što ja ne mislim da je problem tu toliko u našem zdravstvenom sistemu. Kao što vidite u Kini, napravili su bolnicu 10 dana, pa i kod nas u Srbiji napravljena je bolnica na sajmištu u veoma kratkom roku. Ono što je bitno iz ove pandemije da se nauči, ja mislim, je da mi moramo da imamo timove koji su spremni, kao što imamo vatrogasce kad se desi vatra, mi moramo da imamo timove koji su spremni da se bore sa pandemijom. Znači, naučnici, epidemiolozi, lekari koji će raditi na tome da se spremaju za ovakve stvari. To, na primjer, čak i u Americi postojalo je to, ali pošto zadnja pandemija je bila veća, da kažemo, kad je bio španski grip 1920. Mislio se to se neće desiti. Ali ja ono što mislim da 21. vek će biti vek ovakvih i sličnih stvari. Tako da ja mislim da je državu jako bitno da stvara timove koji će tu biti u pripravnosti i praviti strategije ako dođe do sličnih stvari. Praviti različite modele prema kojima mogu da se pripremaju stvari. Mislim da je to ključna stvar što bi trebala većina država da razmišlja sada. Većina država razmišlja o vakcini i radi se na tome. Kaže da prosto mi ni ne znamo koliko je vakcina trenutno, koliko se ispituje zapravo u čitavom svetu. Međutim, sa druge strane, postoji jedan bojazan kod ljudi. Zašto tako, kako tako brzo dolazi se do te vakcine, koliko je ona sigurna, da li ostavlja posljedice, posebno ako je budu primala deca. Da li ima razloga da se ljudi boje vakcine? Ranije nam je to bila jedna sasvim normalna stvar koja se zapravo podrazumevala da se deca vakcinišu, da se zaštite od zaraznih bolesti. Otkuca taj strah kod ljudi od vakcine? Znate kako, u ovim momentima kad se ovako nešto dešava, ja mislim da čak ljudi ima neke teorije zavere ili slične stvari olakšavaju. Što se tiče same vakcine, trenutno ja mislim da je preko 150 vakcina u svetu se pravi kad je u pitanju korona. Ja lično, upravo ono što ste na početku intervjua spomenuli, upravo ta savremena medicina i savremena nauka i s kojom mi trenutno živimo je dovela da se vakcina jako može brzo napraviti. Znači nama ne trebaju sad godine da mi napravili vakcinu jer su tehnologije za pravljanje vakcine su dovoljno usavršene da mi možemo jako to brzo raditi. Ono što jeste ubrzano, znači sam deo otkrivanja i pravljanja vakcine nije ubrzan, ali deo kliničkih studija jeste ubrzan u kom smislu da su ne čekaju da se uradi klinička studija jedna, pa da se krene u dva, da se krene u tri. Bukvalno se one preklapaju. Tako da, taj deo ja mogu da razumijem kod ljudi da može da stvori određeni nivo panike i da je to sad pitanje kakvi su efekti, ali većina vakcina koje su u poslednjim fazama istraživanja se prave na jako bezbedan način. Tako da su posledice šanse za neke dugoročne posledice su jako, jako male. Ja koliko sam upućen, mislim da je Kina čak jednu vakcinu dala svim svojim vojnicima, što je velika stvar. Ovde u Americi jedna od dve, tri vakcine koja dolazi biće data svim lekarima. Meni bi bilo teško da poverujem da bilo koja zemlja je spremna da rizikuje svoje celo medicinsko osoblje ili Kina da rizikuje svoju celu armiju sa nečim što nije sigurno. Znate, jednostavno nekako nije mi logično da bi to neko uradio. Tako da, znači to je s jedne strane, sa strane nauke ja vidim kako su te vakcine napravljene i to je zaista jako su bezbedne. Sad, naravno, to ne znači da ne može se desiti nešto kod nekoga, ali to uvek postoji šansa da, ono, za neke nuspojave koje su veoma retke. Dobro, postoji penicilina, pa opet. Pa, da, mislim, evo, ja sam lično alergičan na penicilin, na primjer. Ali na druge antibiotike, da. Tako da, ja bih lično savjetovao vakcina da se primi, zato što sami tako sebi pomažete. Drugi način, kad primete vakcinu, to je znači, jedan vrstan način stvaranja imuniteta krda, gde vi opet sprečavate širenje virusa u cijeloj toj populaciji ili zajednici.
Ono što je jako važno, to je kako će svaki pojedinac da odreaguje i da zaštiti sebe i ljude oko sebe. Šta možemo mi sami da uradimo? Odlično, odlično pitanje. I mislim da je najviše ovde u ovom slučaju, sad vidimo koliko je, mislim, kad se ovo sve desilo, koliko je najviše stvari na pojedincu. Ja, znači, ono što smo pričali na početku, socijalno disociranje, što više moguće izolacije, nošenje maske se apsolutno preporučuje. To ništa ne štiti 100%, ali smanjuje šansu. Ono što vi kao pojedinac na sebi možete da uradite najviše, najbitnije je da razmišljate ovako. Ako me slučajno korona zarazi, meni je bitno da sam ja, to je moj imunni sistem, spreman da odgovori na to. Znači, ono što bi ja naglasio je da ljudi trebaju da jačaju svoj imunni sistem. E sad, kako? To su jako jednostavne stvari koje smo svi znamo. Znači, jako je bitno za imunni sistem da se spava 8 sati ili više, da se budete odmrani. Zaista izbjegavati stresne situacije. Mi znamo danas, nauka je pokazala da stres smanjuje efektivnost imunog sistema. Znači, izbjegavajmo bilo koje stresne situacije. I treća stvar koju bih rekao, vitamin C, vitamin D, cink, ajkulino ulje, beli luk, šta god da vam izbjegavate, ali stvari koje znamo da nam mogu pomagati da nam kanal ojača imunni sistem. Jer vaša najbolja odbrana je, ako već dođe do korone, ako se slučajno dođe do zaraze, da je vaš imunni sistem jak i da može da vas odbrani odmah. Tako da bi to bio moj savjet. Da li ste kod jačanja imunog sistema za suplemente ili unošenjem putem hrane? Pa ja što se tiče toga, ja sam tu za, više možda za prirodne suplemente, osim vitamina D ili vitamina C koji, na primjer, se unose kao tablete. Ali ja lično slanina i beli luk svako večer, pa ko živ, ko mrtav. Dobro, bez obzira što živite u Americi, niste izgubili korene. Čim se oslanjate na slaninu i beli luk? Pa meni je to pomagalo kad sam bio u Srbiji, ne vidim zašto mi ne pomagalo i ovde. Puno toga ste nam razjasnili, puno nedoumica još uvek postoji među ljudima, puno straha, što je sasvim opravdano, posebno kad su deca u pitanju. Na početku smo čuvali stare ljude preko 65 godina, znate da su imali ograničenje kretanja u Srbiji i ostalo, i postojala neka teorija da prosto deca ne mogu da se zaraze ili ako se zaraze to prođe bez simptoma. Međutim, i to se negde kroz praksu pobilo. Ipak dolazimo i do toga da i deca oboljevaju. Dolazimo do toga, ali to su zaista, više su to ređi slučajevi nego što je to, znači to je više primjer izuzetka nego što je to, da kažemo, realnost u smislu da većina dece ima šansu za to. Znači, kao primjer taj penicilina, mislim, određena deca su jednostavno alergična na penicilin, određeni ljudi. Tako i kod određenih dece, ono što može doći do zaraze i do većih posledica, ali to je zaista, zaista retko. Ono što, ja sam baš gledao sad podatke iz Amerike, otprilike u Americi oko 200.000 ljudi je umrlo od korone, od čega je otprilike 6-7% pacijenata jedino umrlo zato što su imali samo koronu. Svi drugi su imali neko stanje, znači da li je to neko kronično stanje ili su to bile veće godine koje su doprinjele do tome. Tako da, ja mislim da su te najveće posljedice i ti najteži slučajevi ipak kod ljudi koji su zaista stariji i kod ljudi sa hroničnim oboljenjima. E sad, kod dece je bilo ti nekoliko slučajeva da su bili malo komplikovaniji, ali generalno mladi zaista nisu na jakom udaru, pogotovo ni deca. Što ne znači da sad oni ne mogu da se zaraze, znači oni mogu da budu i kliconoše, mogu imati veće posledice, ali je mnogo, mnogo manja šansa nego kod zaista ljudi koji su stariji, čiji imunni sistem nije dobar ili koji imaju određena hronična stanja. Kažite mi, kako je stanovništvo u Americi prihvatilo čitavu ovu situaciju i sa pandemijom i koliko su, da tako kažem, koliko slušaju? Znate, uvek imamo onaj deo stanovništva koji prihvati savete, drži se toga i uvek se računa na nekih 5% koji ne poslušaju šta god se reklo. Tu je, kažu, problem u tih 5%. Da, pa znate kako, ovdje je haotično bilo u jednom trenutku, iskreno, zato što, znate kako, u Americi je ono što je, oni su poznati na oni, po velikim slobodama koje imaju ovdje. I vas ovdje niko ne može da natera da nosite masku po njihovom ustavu Amerike. Tako da je to jedna od stvari koja je otežavala, kako kažemo, ovdje hendlovanje cijele situacije. I također ni sam vrh vlade nije davao prave, da kažem, informacije. Tako da je to donosilo dovoljno veći problema. Sad, na kraju što se desilo u Americi, da je svaka država na nivou svoje države je organizovala kako će i šta će da implementiraju.
Ja imam sreću da sad živim u državi Massachusetts, gde su ljudi u martu i MIT i Harvard su zatvorili svoje škole, poslali studente odmah kućama. Internacionalni studenti koji nisu mogli da idu kućama, koji su ostali na kampusu, svi su nosili maske. Moja škola je naput ili dva put nedeljno testirala svako ko živi, pošto sam živio na kampusu, znači dva put nedeljno sam išao na testiranje. Znači ako bi se neko odmah zarazio, da se odmah može identifikovati. Tako da ovdje je dosta bilo od države do države. U mojoj državi mislim da je to bilo odlično odrađeno, otvaranje je počelo jako sporo. Sad, na primjer, sve škole koje se otvaraju, imaće MIT će imati tri put nedeljno testiranje za sve studente koji su u nastavi. Tako da vam kažem, od države do države je variralo. Moja država je, mislim, da jako dobro odradila posao i mi zaista imamo veoma mali broj slučajeva sada. I ljudi su zaista poštovali, ali u nekim drugim državama maske su i dalje problem i imaju ono, svađe oko tih stvari. Ovdje je teško mandatirati nošenje, na primjer, maske, zato što jednostavno ustav ne dozvoljava takve stvari da se urade. Recite mi nešto, puno intervjua je rađeno sa našim ljudima koji žive u inostranstvu. I meni je interesantna jedna stvar, a to je da kad su ih pitali u slučaju da se zarazite i razbolite, gdje biste više voljeli da budete, u Srbiji ili u zemlji u kojoj trenutno žive? Oni su odgovorili u Srbiji. Kako se vi osjećate? Pa iskreno, ja bi ovdje rađe bio. Mislim, ja moram biti iskren, ja Boston, gdje ja živim, zove se grad bolnica. Ovdje postoji preko 50 bolnica, to su ceo sistem Harvardovih bolnica koje su zaista najbolje. Massachusetts General Hospital koja je najbolja bolnica u svijetu. Ja baš sam pričao kad se ovo sve desilo sa mojim roditeljima, ja sam njima rekao ako negdje treba da se razbolim, treba da se razbolim u ovom gradu. Zato što ovdje zaista je nivo nege i svega je zaista. E sad, to je sa strane aspekta kako bih negu dobio. Mislim da u situacijama kad se ovako nešto desilo, da je isto da jako bitno biti među svojim ljudima i među porodicom. To je definitivno drugi aspekt o kojem treba razmišljati. Sad, moj odgovor je bio primarno u smislu gdje bi dobio najbolju negu i najbolji tretman, što ja definitivno mislim da ipak jeste ovdje. Hvala najlepše još jednom na ovom razgovoru i na izdvojenom vremenu. Nama je pre svega drago da je neko naš tako mlad i uspešan negde u Americi, u svetu. I ja verujem da ćemo još čuti o vama i da možda nećemo imati ovakvih tema kao što su pandemije, već nova otkrića i rešenja u medicini. Hvala vama isto na vremenu, zaista sam uživao i nadam se da je ovo bar pomoglo nekim ljudima da se bar nešto objasni, da se shvati o čemu se radi u cijeloj ovoj pandemiji i koroni. Poštovani gledalci, nadam se da ste dobili odgovore na pitanja koje su sve nas mučile u proteklim mjesecima. Hvala na pažnji, prijatno večer.